Evanđelje po Jovanu, 5. glava. Isceljenje u banji Vitezdi. Posle toga beše judejski praznik i Isus ode gore u Jerusalim. A u Jerusalimu, kod ovčijih vrata, ima jedna banja sa 5 tremova, koja se jevrejski zove Vitezda. U njima je ležalo mnoštvo bolesnika, slepih, hromih, sušičavih, koji su čekali da se voda zatalasa. Jer je anđeo silazio u određeno vreme u banju i zatalasavao vodu, i ko je prvi ušao, pošto se voda zatalasa, bivao je zdrav, ma od koje bolesti da je patio. Beše onda jedan čovek koji je od svoje bolesti bolovao 38 godina. Videvši Isus ovoga kako leži i saznavši da je već dugo boluje, reče mu: "Hoćeš li da ozdraviš?" Odgovori mu bolesnik: "Gospodine, nemam čoveka da me spusti u banju kad se voda zatalasa, dok ja dođem, drugi siđe pre mene." Reče mu Isus: "Ustani, podigni svoj krevet i hodaj." I odmah ozdravi taj čovek, uze svoj krevet i hodaše. A taj dan beše subota. Stoga Judeji govorahu izlečenom čoveku: "Subota je i ne smeš poneti krevet." No on im odgovori: "Onaj koji me izleči reče mi: podigni svoj krevet i hodaj." Tada ga zapitaše: "Ko je taj čovek koji ti je rekao: uzmi i hodaj?" A izlečeni nije znao ko je to bio, jer se Isus uklonio, pošto je bilo mnogo sveta na tom mestu. Posle toga nađe ga Isus u hramu i reče mu: "Vidiš, ozdravio si. Ne greši više, da te ne snađe što gore." Ode čovek i reče Judejima da ga je Isus izlečio. I zato su Judeji gonili Isusa, pošto je to učinio u subotu. A Isus im odgovori: "Otac moj stalno radi, pa radim i ja." Zbog toga su opet Judeji još više tražili da ga ubiju, ne samo što je razrešavao subotu, nego što je i Boga nazivao svojim ocem, izjednačavajući se s Bogom. Sin i otac. Isus pak u odgovoru reče njima: "Zaista, zaista kažem vam, ne može sin da čini ništa sam od sebe ako ne vidi šta otac čini, jer ono što čini otac, to isto tako čini i sin. Otac naime voli sina i pokazuje mu sve što sam čini, i pokazat će mu dela veća od ovih, da se vi čudite. Jer kao što otac vaskrsava mrtve i oživljava, tako i sin oživljava one koje hoće. Otac ne sudi nikome, nego je sav sud dao sinu, da svi poštuju sina kao što poštuju oca. Ko ne poštuje sina, ne poštuje ni oca koji ga je poslao. Zaista, zaista kažem vam, ko sluša moju reč i veruje onome koji me je poslao, ima večni život i ne dolazi pred sud, nego je prešao iz smrti u život. Zaista, zaista kažem vam da ide čas i već je nastao, kada će mrtvi slušati glas Sina Božjega, i koji ga čuju, živeće. Jer kao što otac ima u sebi život, tako je dao i sinu da ima život u sebi. Dao mu je vlast da sudi, što je sin čovečiji.
ne čudite se onomu, jer ide čas u koji će svi koji su u grobovima čuti njegov glas, pa će vaskrsnuti za život oni koji su činili dobro, a zločinci će vaskrsnuti za sud. Ja ne mogu da činim ništa sam od sebe, kako slušam, sudim i moj sud je pravedan, jer ne tražim svoje volje, nego volju onoga koji me je poslao. Ako ja svedočim za sebe, moje svedočanstvo nije istinito. Drugi svedoči za mene i znam da je istinito svedočanstvo kojim svedoči za mene. Vi ste poslali ljude Jovanu i on je svedočio za istinu, no ja ne uzimam svedočanstva od čoveka, nego govorim ovo da se vi spasete. Jovan beše svetilo koje gorelo i svetlilo, a vi ste hteli da se zamalo radujete u njegovoj svetlosti. Ja pak imam svedočanstvo veće od Jovanova, dela koja mi je dao Otac da ih svršim, baš ta dela koja činim svedoče za mene, da me je Otac poslao. I Otac koji me je poslao, sam je svedočio za mene. Niti ste glasa njegova ikad čuli, niti pojavu njegovu videli, te reč njegova ne stanuje u vama, zato što ne verujete onome koga je on poslao. Istražujete pisma, jer smatrate da u njima imate večni život, i ona svedoče za mene, i nećete da dođete k meni, da imate život. Od ljudi slave ne primam, šta više, upoznao sam vas da nemate u sebi ljubavi prema Bogu. Ja sam došao u ime svoga Oca i ne primate me. Ako drugi dođe u svoje ime, njega ćete primiti. Kako možete da verujete kad primate slavu jedan od drugoga, a slave od jedinoga Boga ne tražite? Ne mislite da ću vas ja tužiti, Ocu. Ima ko vas optužuje, Mojsije, u koga ste se uzdali. Jer da ste verovali Mojsiju, verovali biste i meni, jer je on o meni pisao. Ako pak njegovim pismima ne verujete, kako ćete verovati mojim rečima?